Da. A pođi 100 metara, znači tu gore? Nije tu gore, tamo. Aha. Ajde, moraš mi pokazati gdje. Pa ovo to je jedno od najvećih, pa se za taj gurara. Pa aj može, mislim, ne znam, nema kod nas stvarno teško da mogu pitno. Hajde. Svaka ti. Dobro, ideš. Imate deca, tunela izlaze na Rakovac i Beočin. A može proći, ali neko prošao korak u. Da, je neki su otišli pa nisu se vratili. Tog si mi plašio. Znači vama ne daju da ulazite unutra? Ne smem ni ja ulaziti unutra, bolje su da uđem unutra. Ko zna šta ima sve tamo? Svega. Moj tata išao imao je od miševa, oni tako zove. Slepih miša? Da, puno pikulica uz gola. Ima i šakala unutra. Nije valjda. Da. Pa ljudi, ovo je pravi izazov za nas. Ovo je pećina. Nešto ne znam ljudi puno za nju. A to je, ljudi su to kopali, a to nije, to je neki tu bio. Jele, možda uđemo unutra, jeli? Ona